Zdravo ljudi. Dobro, ja ću sam pauzirati. Dobrodošli nazad. U ovoj. SCP Containment Breach. Čekaj, ja sam nešao. Jel? Sam se htjelo. Pošto... Video ću snimati jedan zadedom, zato što neću sad snimati jedan pa ću sutra ne znam drugi pa treći pa četvrti tako. Zato što nikad neću sebi dati da ja to uradim, zato što je ovo strašno naš. I ja onda onako, neću, nego ću ja sam ovako jednom, ovako 10 videa, ovako uš, riješim ono to. I onda ja odigram još možda drugi put, ovako 10 videa uš, pređem igricu i ćao. Znači je strašno naš, ne želim da umre. I trebao sam da provjerim isto kako je prošao video, da vidim da nije možda ne radio zvuk ili bio crcen ekran. I vidio sam da je malo kamera ovako sa strane i da sam bio pričao malo nerazgovetno, mislim, bilo je trenutaka kad nisam mogao da se razumijem. Mislim, možda, ne znam, probaš malo sporije i razgovetnije da priča. Ili neću, samo ću nazvati. Okej. Dobro. Ako se rećete, prošli put smo stali kod ove stvari. Znaš ove stvari. Isto, jedan lik koji oče mu ubije, on se još nije stvorio. Mislim, meni je... Samo je to u redu, ali naš. Kad dođe onaj deo, prvo on dođe. Ono mi se manje sviđa. Okej, čao! Ćao, šta radiš? Šta radiš? Šta radiš? Okej, okej, živ sam. Aj. Ja ću da zatvorim ovo vrata. Ne znam zašto ja to mogu. Jevame. Mislim, da smo u redu. Opet sad sniži. Jevame, nije još jedan. Okej. Kažemo ove ostane. Ok, to ne bude ništa. Ovdje. A da, ovdje je ovo. Da, ovdje je ono gdje sam čekao da. Mislim, nisam tu čekao specifično. Dalje mi je jako sumnio što nije stigao još. Jako sumnio. Neki ništa tamo. Ok, bezbedna zona. Sada kako čekam da on dođe ili šta da. Ne radim nešto. Mislim, svoje da. Svoje da, ne, da. Znam gdje sam dođe. Jako mi je sumnio što to nije još stvorio. On se relativno stvori rano vidi. A njega nije? Znaš. On je... Jako. Sumimo. Kad vidim da li mogu da uđemo? Pogledaj malo levo. I vidjet ćeš... Smrt. To je ovo. Nije napravio zvuk. To je još strašnije kad ne napravi zvuk. Klik. O, ja mogu da uđem. Ja ovdje još nisam bio. Ok. Kjeću. Ja ovdje mrzim, ne, neću, ne želim. Ali hoću, moram, ima nešto unutra, mislim. Poisti. Hoću samo, samo hoću onu rupu da popim. Ovo je mogu sad. Ovo ne mogu ja. Ovo je povutim, zašto spod...
Nešto brže bežimo, ali ne, nešto idem kad mi. Dobro, ova ruka mi treba. Naravno da ništa više ne mogu da nosim. Što bi mogao da nosim nešto? Ovo je malo da se udenim. Svoji mogu sam samo da... Ok, nije ovako, ok. Dobro. Ok. Ajde, idemo ovom pravcu, ne idemo kod tebi. Dajem to. Ja, bega, bega. Sad ne. Uspio sam. Ja sad ne znam da li u ovom pravcu tu. Ono je što ja ne znam gdje je to biješ. Joli? Nije. Ono lijepo što imam. Onako ovako, ruku. Ok, mogu da uđem, ali. Ne znam šta je ovdje, ali onda je nešto ovdje. Ovo je samo jedna vidim. Ovdje piše nešto, nema ništa kod mene da ono lijepo. Nemo da nosim to, mislim da je sve jedno beskorisno. Mislim korisno je, ali ja ga ne koristim. Ovo znam šta je. Ja, ali ja ovo ne znam. Znači ima jezim svaki deo ovoga, znači nemam pojma ništa, znači ovo je igrica. A ja, neću to, ne. Znači nije... Nek, hvala. Znam šta te sve stvari, vi nemate pojma. Šta rade. Ali nisu dobri. Što sam prijel da kažem? To je bilo ovdje svoje. Šta? To je bilo tu. Svoje ovdje. Samo tu. Tri vrata. Ne, pa tri vrata do toga. Čekaj, sam uvijem došao. Nijem pojma, ne, kad sam došao. Evo ovdje. Početak. Oraš ovdje. Tri vrata tamo. Tu su. Ej, skroz oko. Skroz. Evo ovako. Skroz. Oj. 049, ne. Neka hvala, ne treba mi to, ne su mi stoji, ne želim to. Jaj, ne želim sad. Od tebe da zatvorim, ne želim to više, ne tražim više. Nisam hvala više. O šta će? Ne znam gdje je to. Jordan. Moram biti Jordan, ovdje nisam više. Dobro je, još jedan checkpoint. Ok. Ovo si dalje nije stvorio. Što je jako sumnjivo, on je trebao stvoriti prije prošle epizode se razvoditi. Ok, čao zvuci. Sada dolazi strašan deo naš. Ja sam ovdje. Ja. I ja ću trebati uđem. Treba će obmanj nešto. Znači dođe neko ko kad te pipne, znaš, neće živjeti veoma dugo. I to se meni ne sviđa. Ja tog lika mrezim. Mrezim ga više nego ovog što sam čekao celu prošle epizode da se stvori. Zašto? Pitaš. Uvijek sam to začuvan. Začuvan. To! Dođi sad! Nosi me, odvezi me, neću ja vidim onog lika, brzo! Ajde! Čekam! Čekam! Ćao, lijepa lice! Ćao! Samo vidim ako ima ovo što se ne bi... Jest, vidim. Onda to znači bi trebalo nešto da izbacim. A nemam šta da izbacim. Sam gas maska. Ovo je apsolutno beskorisno, kako se ja sećam. Daj mi to. Dobre. Mislim, mogu sad da ga popim nazad.
okej, okay, zaustio je se video opet, ali ništa nisi propustio. Ništa. Čekaj, ovo sam crno, ne. Jedno tamo ima. A čekaj, ima put. Samo je bilo. Sad stvarno strašni deo. Sad smo tek ušli u onaj strašni deo. Nismo još ni bili u tome. Ono je bio praktički tutorial. Ej, ja, ja to ne, ne. Ne. Ne možeš, ne možeš mi na tebe. Sve možda možeš. Možda da idem da obavim to, odmah morat će prije posle dobiti. Zaključeno. Samo ne gledam njega. I ovo je zaključeno. Ovo ne mogu doći. No ne, odključio se. Pogledao sam ga, ali ovo nije dobro. Ja, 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 ja. Radije ne bih, radije ne bih. Ne moram, ne moram ništa. Što je ovdje power feed? Jakne pod mene, znači vidim u ruku. Živ sam. Živ sam. Ja. Jaj. I to sam opet ne. Ja gdje ne bih. Ja ne želim, neću. Što bih trenao ovim da bih hoćeš dalje u njegu. Trenao nešto dobro. Mogu sam izaći, iz. Ljubile. Jaj, čao. Ne želim, neću. Ne, ne moram. U 96 je blizu. Kako bih še, u 96. Nećem se, zaborio se. Prosim se ne uzbejte, taj mi ne treba. Ali nije ništa zimio. Sve to čuo? Nešto nisi treba čuo. Ne želim, neću. Ja me se upoznam skroz nazad. Znači, ja nam autora uzmem. Ne mogu više nas. Kakve luđu mansion zone, ali ja mislim da ono ne više ništa. Ne! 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 Bukvalno ne! Bukvalno ne! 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 Bukvalno ne! Ne mogu više da trećem, ne! Bukvalno ne! Okej, ne! Koji deo toga nisi uzimno? Ne! Znači... Znači stop, stoj, nema. Evo je to pokupio, znaš, puno mi ima to. Nemam pojma gdje trećem što radim, kada radim, zašto radim, kod jedan. Ovdje. Mogu je pobjedno, ne znam.
Treba mi 5. Čočkaj. Možda. Sam blizu jednog. Udan, nemam pojme. Sam u pobjegu. Nemam više zvuka. Sam ne znam možda. Možda sam u pobjegu. Evo da, evo da sam u pobjegu. Nadam se. S obzirom da do ove tega druga epizoda dosta smo dobro. Prično dobro. Za to mi treba level 5. Pa vidi, njega se još ne bojim toliko. Ni onog prvoga. Ona je treći. Treći. Doktor. Da nisi ga još vidio, evo. Šta? Nešto, nije pojma. Izvidio sam to, znaš. Ne mogu da počitam šta piš. Peši mi lip. Handwriting. Ovo mi ništa. Ja ovo vezam u ivicu. Samo da izađem odmude. Samo... Oh! Evo ti ga ruka. Na ti! Ok. Ne moj palm. Ovaj. Ok. Ja sam moram odmude. Ako ovo je ključa entrance, onda doviđenja, nema ništa ovdje više da tražim. Ok, ne trebam to. Ja završio. Ne ključa. Evo dajte ovdje ovdje, doviđenja, mene ne zanima. Ova kamera. Onda ćemo imati problem. Ovo je pak. Ovo je do sada. U ovom dijelu nema ništa strašno. Ok, ima sve strašno, ali... Znaš, šetam u mraku. Sad sam bez mi. Točkaj, samo da... Ok, da vidimo. Secondary power control, secondary power generator... Ok. Najviše mi nisam, samo vam kažem vam. Znači, on. Njega mi nisam, ok. To je sve, što ću kažem na tu tim. Možda je ovdje. Junor? Mislim, što ne bi trebalo da je unutra, nema smisla da me unutra. Eto. Ništa ne, ipak je malo teže, malo. Sad pokušam nagnuti oni da vidim malo bolje. Jedna stvar koja izgleda kao da bi trebalo bude ovo, ali... Nije to. Trebalo bude ovdje prema ovom. Trebalo bude tu. Ovo nije mjesto. Čekaj, čekaj. Ovo sam zbunio sad. Mapa je malo drugačija nego što je rekla. Evo je ovdje. Točkaj. Znači ovako je u stvari išlo. Aha. Aaa, pa jest.
Ok, preknio sam, to nije važno. Sad je opet ovdje strašno da sad ja ovdje. Evo ovako, priđem tamo. I ko dođe? Ko dođe bre? Ko dođe? On! On ja beram. Ja znam mi. Ja, šta radim još ništa, lijepo. Šta ćeš, moraš nekako da radiš ništa. Još dobro pozove elevator. Ja čekam pola sata, pola godine. Zatvore to, zatvore to. Ne gledam više ja. I to sam obavio. I to sam obavio. Dobio sam ovom 4 karti. Pola sati. O ne! Znači, on je došao ispred elevatora. Ja sam otvorio se elevator baš. Trenuta prije nego što se treba, ok. Ok. Da. No što, ovako sve... Ok. Gdje sam? Gdje sam ja došao budu? Okej, da izlazimo dalje. Kod sam ja došao? Budan, nije pojma. Ja, samo da izađemo dalje, više neću, ne želim. Ne mogu izaći, please, mogu. Ne, evo, o to, to mi treba. Dobro, ovaj video će bude malo duži. Ali eto, samo ovo dobro ja sam završio s ovim videom. Ovo je prilike maksimum do kojeg sam stigao. Ok. Samo prvo ovako stavim. Da bi imao da razmislim. Ču prvo ovo spustim. Ok. Is anyone out there? Ovo. Level 8. Idemo. Ovo mi smo. Hello? I just want to leave. Please! Is anyone out there? Is anyone out there? Okay. Is anyone out there? Someday. Uh-huh. Ima više blisko, samo sam ovdje na obje, mislim. Ok, čak. Sada ćemo naći. Znači, kako trenirati, više ne moram vidjeti. Znači, gotovo. Uđenje sam. Jedna čak. Šta? Šta? Šta reče? Ček šta? Ne, lud gimbe. Gdje šta? Samo fino deko. Neko je izišao, vidim sam. Ljubim. Sam kao prekrasno prelim, kako je. Još sam jedan. Pokušat ću malo kasnije sam. Ne znam, možda vam samo odlučio se spavljeno, baš kad sam ja to radim. Mislim, i to je mrtvo. I sam nešto radim. Sad.
sačam ga, saznam gdje sam. Točka je, achievements će mi daći. Možda. Ne? Nula. Nula achievements. Sam uspio? Ali bude. Uspjeh? Ne? Da? Možda? O! Dobar dan! Dobro ve... Dobro da... Dobar dan! Šta radi? Ćao, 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 ćao. Kako je? Je lijepo? A, da, da, da. Ćao. Sad sam ovako. Sad sam ovako. Prošetam se. Da, da, da. Oko je. Ja, ja, treći. Treći nije, gdje su to? Gdje su tamo? Sočekaj. Ovo ćemo gledati. Izađem. Kako ono šta? Gdje ti imaš karticu tu, bre? Gdje si ti pošto? Stoj. Uspjeh! Hvala vam ljudi što ste gledali ovaj epizodu SCP Containment Breach-a i nastavit ćemo sljedeći put. Ćao!